Eagle double G. Eagle double G. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u Eldrazoa ljudi. Danas ćemo igrati novu igru koja se zove Slither.io. Da, dobro sam čuo, Slither.io. Pošto svi ljudi, kao ja kažem, snimaju tu igru, pa sam odlučio da i ja malo nešto snimim. I evo, odabrao sam baš Slither.io. I hajde da počnemo s našom prvi put zaigramo ovu igru. Da, znači ovo je druga igra, ovo nije Minecraft, niti slično, mislim slično na Agariju. Samo ovdje je cilj da ne slupate ni jednog igrača, nego da se pazite da ga ne slupate. Logično. Eto vidi, kad se spucate u neku zmiju, onda ta zmija dobije vašu energiju. I onda se ojačava i postaje sve veća. I onda je na kraju, onda može da bude na ovoj listi. Znači vidite, evo sad sam ja ubio jednu zmiju i dobio sam njenu energiju. Mi kružimo ljudi. Mi kružimo ljudi, vidite da nam jako imamo. Eto dobro, skupili smo je. Znači skupili smo od one zmije energiju i sad smo veliki nekoliko metara. Logično. Znači dosta dobro igramo za prvi put. Samo da nam ljudi ne laga. Možda ćemo i nekada kupiti novi proces. Da, kupili smo novi procesor. I manje bi mi lagalo, možda ću kupiti još bolji procesor, pa mi neće lagati. Dobro, nisam se spucao. Joj, sad jesam. Znači, ovo je sad uzeo moju energiju i odigrat ćemo još 2 puta i to je kraj, znači, ovog našeg serijala. Ajde, mi smo mala zmija, ko tek rođena, a postaćemo mi neka velika. Znači u sljedećem klipu ćemo nastaviti na Minecraft preživljavanje i to će bude druga epizoda. To je znači... Možda sam trebao da snimim preživljavanje i onda tek da snimim Slither.io, ali nema veze. Ljudi, ja imam jedno pitanje, kako se ovi ljudi mogu biti šareni? Kako ovi ljudi mogu biti šareni? Ako u komentar neko da napiše, ako neko zna. I da ja znam da budem šaren, ko vi. A oni imaju ista imena. Ljudi, još jednom ćemo odigrati i to je kraj. Play again. I ajmo. Znači, naši klipovi su jako, kako da kažem, jako kratki. A malo ćemo malo da produžimo, tako da će da traje 3-4 minuta. Nešto tako. Ljudi, ovo me nekako smara na Google. I čekat ćemo dok se ne završi ova runda. I onda je kraj. Tako da, ništa, snimat ćemo mi puno gameplayeve. I pa možda ćemo možda nekad i neće biti gameplayeva, možda ćemo nekad snimati nešto smiješno ili zabavno. Ljudi, kakva energija! Ne, pukli smo. I ljudi, hvala vam što ste gledali ovaj video, vidimo se u sljedećim gameplayima. Pozdrav!